dobrodošli u novo izdanje vaše emisije Portret Plus i ovaj Portret Plus počinjemo slikanje portreta sa Momidom i Vojković i to gde nego evo u Vrničkoj banji u Solarisu gde smo oduševljeni. Pa ajde si Momida, dobro bi došao evo ovde u ovom mnogo lepšem ambijentu jer tako na otvorenom baš je onako uživamo što bi se reklo. Imali smo i veće baleta i mode ovde. Hvala ti što si bila moja gošća i što si uveličala ovu manifestaciju i ovo veče. I kako ti se čini ovde? Hvala tebi i hvala Solarisu. Ja zaista imam osjećaj kao da sam u raju. Evo, malo pre sam bila na plaži, kupala se, sunčala sam se, onda sam se samo malo kao obukla da obavim ovaj intervju i nakon toga se vraćamo. I onda ponovo na plažu. Ima pravu bazen, da, ovdje je stvarno fenomenalan resort. Imamo i spa, imamo sve. Imamo sve i stvarno meni je Vrnjačka banja srbijanska budva. Da, baš je taj fazon. Ima i kulturan program, ima i mirna mesta, ima i urbano, ono ko voli diskoteke, klubove. Pa za svakoga po nešto. Za svakoga po nešto, da. Simonida, šta ima novo kod tebe kada pričamo isključivo o tvojoj karijeri, o tvojim knjigama, šta je ono sada što je aktualno? Pre nekoliko dana sam završila šestu knjigu koja se bavi opet nekim fenomenima. Ja inače pišem o fenomenima od grabljivice, tako sam nekako se profilisala kao pisac da se bavim istinitim pričama, događajima i masovnim pojavama koje su štetne i koje u ovom 21. veku zaista se pojavljuju, a nisu baš do kraja rastumačene. Znači, to je neki novinarski pristup gde ja razgovaram sa tim ljudima i zapisujem njihove istinite priče, kao kod grabljivice, sponzoruša, pa u drugom delu prostitutka, pa onda ljubav doba kokaina i dvoje mladi koji postaju narkomani, teški zavisnici, pa onda u romanu Žena zainteresovala sam se za taj malo poznati svet travestice, transrodnih ljudi, pa sam i sa njima neko vreme provodila da vidim u čemu je tu fora, zašto neki muškarac nosi suknju i tako, eto, time sam se bavila, onda Dijagnoza ljubav, moj omiljeni roman. Da, znam, u kojem smo između ostalog pričali na večer baleta i mode. Gde se bavimo time, da li je zaljubljenost vrsta psihozi, da li je stvara zavisnost. Hoćeš da kažeš da li je ljubav dijagnoza? Pa zaljubljenost. Dobro, zaljubljenost. Da, ljubav je lek. Dobro. Ljubav je lek. Dobro. A zaljubljenost? Da, znaš kako ja to nekako razmišljam? Zaljubljenost je glad, a ljubav je hrana. Aha, dobro. Razumem, pa logično. Jeste. A sada ovaj roman mi je najbio komplikovaniji jer ima i narkomanije, i orgije. I ono što je najstrašnije, ima ubistava i samoubistava, jer pišem o mladima koji su u satanističkoj sekti. Znači, jedan neotkriveni svet koji pita kako postoji u celom regionu, na celom našem govornom području, i mnogi mladi ljudi stradaju za ubistvo, porodično ubistvo, samoubistvo. Tako da, eto, sam htela malo da skrenem ljudima pažnje, da budu oprezni, da tri puta razmisle, to nije satanizam, to je New Age, ali da tri puta razmisle pre nego što krenu na neku jogu, teta healing, reiki, meditaciju, da vide malo ipak da saslušaju iskustva, loše iskustva ljudi koji su već bili u tome i izašli iz toga, da malo ipak oprezni budu kad god im nudi neko lako rešenje za probleme. Ne postoji lako rešenje za probleme. Mislim, treba da kad rešamo problem, da pođemo od sebe, jer najčešće je problem u nama, a ne u drugima. Naravno. Ali ti si zapravo karijeru počela kao novinar, je tako? I onda šta se desilo i ti tu karijeru potpuno daješ otkaz i krećeš sa jednom drugom pričom, svi su bili začuđeni, pitali su te, sad dalje si ti normalna, Simonida, šta radiš ti? Zada slali me kod psihijatra, kolege, ja kad sam rekla da dajem otkaz, se radim u Blicu, ja sam jedna stabilna firma i lepe plate i dobre plate i na mestu plate, ja sam tu bila... Samo ti si bila tu dobro, cenjen, moj rad je zapravo bio tu cenjen. I ja kažem, ja posle 16 godina, ja sam od onih ljudi koji je gradio Blic, od početaka Blica sam bila tu i mnogo sam volela i volim Blic i dalje, naravno. Ja kažem, ja dajem otkaz, sad ću budem slobodan umetnik, da samo pišem romane, pozorišne predstave, TV serije.
kad sam ja rekla da ću da dam otkaz, su rekli, a da prvo odiš ti kod psihijatra, pa ko ti ona piše da si normalna, ti onda daj otkaz. Onda otkaz. Možeš, da. Ja sam rekla, pa čekaj, šta se desuje? Ti zasitila tog novinarskog posla ili... Meni, tada, to je bilo 2014. Tada je novinarstvo počelo da doživljava ovu metamorfozu koju smo danas svi svesni. Pa, baš pada. Nekad je bilo veoma, to je jedno čestito i ugledno zanimanje. Danas, nažalost, nije tako. I jadne naše kolege moraju da pristaju na sve i svašta. I ja ih potpuno razumem jer su se zadužili, jer imaju kredite za stan, jer imaju decu, jer imaju porodicu. I ne mogu da kažu, aj sad ćao, ja ovo neću da trpim, jer će biti na ulici sa svojom porodicom. Tako da ne krivim nikada moje kolege. Uvek ih branim i kada pišu tabloidno i kada ono veži konja gde ti gazda kaže, pa nek trpi gazda i konj, što je u novinarstvu jedna, nažalost, normalna situacija. Meni to počelo smeta i mislim da je Bog na strani hrabrih. Meni samo bilo jako važno da ne dozvolim da dođe taj dan da pogledam sebe u ogledalo i da sklonim pogled od sramote. A taj dan bi došao brzo. I dala sam otkaz i rekla sam, znaš šta, za kiflu i za jogurt ću uvek da zaradim, a da će Bog da bude i za pečenje i za viski. Boga mi ima tu i viski. Ima i viski i pečenja, hvala dragom Bogu. Naravno. Simon, ide šta je ono novo što je aktualno što možemo da najavimo, znači osim nove knjige koja nas uskoro očekuje, snimanje serije po tvom romanu, jel tako? Jesam, sad sam ušla u te neke scenarističke vode i po romanu... Ljubav u doba kokaina, smo napravili predstavu iz koje igra već skoro 10 godina i držimo tribine u cilju prevencije bolesti i zavisnosti i to je jedan divan program. A sada završen je scenarijo za 12 epizoda TV serije Grabljivica po prvom romanu za produkciju Emotion, jedna velika, ozbiljna kuća, velika, tako da čekam sada da počne snimanje. A ja imam neki novi ugovor potpisan sa Emotionom da radim jednu novu seriju i to me mnogo zabavlja, jer je uvek u umetniku interesantno kada menja žanr. Jer malo su ljudi kažu jedan žanr, onda kad radiš nešto novo, pojavi se neka nova, sveža, kreativna, pokretačka energija. Svakako. Hvala ti, Simonida, i svakako nas obavezno pozivaš na promociju tvoje knjige. Tebe pozivam, uvek ti si moja drugarica. I hvala ti što si me dovela da ovde letujem i da uživam 3 dana. Ovo ti nikada neću zaboraviti, novo čarobno mesto u ovoj Solaris. A tebi hvala što si uveličala zaista veće balete i mode koje smo organizovali ovde zajedno upravo u Solaris u Vrnjačkoj stranici. I svaka ti čast na organizaciji. Stvarno je vrhunski sve bilo. Kad mi to Simonida kaže, hvala Simonida. A mi idemo dalje, tek smo počeli i svakako ostanite uz vaš posjet. I dalje gledate emisiju Posjet Plus, u nastavku pričamo o sportu. Ovdje smo u Vrnjačkoj banji u Solarisu i kako onda da bude taj zdrav život onako kompletan, uz te bazene i spa, pa trebalo bi zdravo da se hranimo, što ovdje jeste zaista onako zdrava ponuda hrane, ali i da vežbamo. Vanja Konvalinka, vaš i moj gost u emisiji Posjet Plus, Vanja, ti ovdje uživaš, ali boga mi redovno vežbaš. Ja, kada kažem karatista, sam pogrešila ili sam dobro se predstavila? Ti meni to objasni bolje, gledalcima našim. To jeste pravilan izraz za moj sport karate, međutim u Srbiji kada ljudi čuju reč karate, obično pomisle na tradicionalan Shotokan karate. A ovo je? A ovo je Kyokushinkai karate, koji je full kontaktni sport, znači sa pravim udarcima po nosu. I ima udar. Mada, iako vrsta karate, recimo u Japanu, kada ljudi čuju reč karate, često pomisle upravo na moj sport, Kyokushin. Dobro, ali mi ovde mislimo... Mi obično mislimo na onaj silni kontakt. Sad mi reci, kako je došlo do toga da ti uopšte uđeš u ovaj sport? Jesi nekako uvek kao dete nešto maštao, gledao na televiziji ili kako se reaguje to sa vanje, to mi je... Jesam u stvari kao mali kad sam gledao, ne znam, Tysona kako boksuje. E, da, a filmove, oprosti. Ne, Tyson je boksuje. Znam, ali ja izmislio sam ono Rocky, filmove i to. Ne, filmove sam kasnije, ali recimo zamišljao sam da sam ja u ringu i kao da udarim nekog da on odleti u publiku. Aha, dobro. Međutim, nisam se bavio nijednim sportom na 10. godine i onda na Senjaku u mom kraju otvorio se jedan klub. Ja sam otišao sa drugarom na trening i tako je bilo zabavno. Prvi trening je bio sparing, to je kao borba simulirana. I ja sam radio sa trenerom, ja sam uletao kao potukao se. Njemu naravno nije bilo ništa, ali meni je to bilo tako interesantno. A super, i onda je to nekako tako krenuo? Pa da, i tako postalo mesto, ono volao sam, jer da sam čekao da idem na trening. Kaži mi, ti si zapravo prvak Srbije
prvak Srbije. Da. Jesi, da? Jesam, višestruki prvak Srbije. Dobro. I u kategoriji do 80 kila i apsolutnoj kategoriji gde nema granica. Nije ograničeno da, za 30 kila. Znači, mogu da s proteinom 100 kila, 60 kila. Da. Vanja, kaži mi šta te sad lepo uskoro očekuje? Ima dosta toga, tvoji jednostavno planovi. Pa, trenutno aplicirao sam za tu organizaciju Karate Combat. To je, znači, poput NBA za naše sportove, to je nešto najveće što može trebno da se radi, to su profesionalni mečevi, prikazuje se na Eurosportu 2, odlično urađena promocija i zaista jedan profesionalan događaj. Odlično. Sad ja sam optimističan da će me oni pozvati, međutim još uvek čekam neki feedback. Moraš da budeš optimističan, mislim da si to shvatio kao sportista, da je to između ostalog jako važno. Pa jest. I taj rad, vežbu, sreću i taj optimizam je jako važno. Jeste, ono bitno, mada više bih voleo da postoji prilika da ja mogu sada njima da se pokažem direktno na borbi. Naravno. Ali ovako, nije baš u mojim rukama sudbina. Dobro, ali biće, nadam. I još nešto, ja znam trenutno, tako sam i dobio ideju da se prijavim, zato što ja kad vidim snimke njihovih boraca i šampiona, ja znam da sve mogu da pobedim danas. Veruješ u sebe? Verujem. Znaš da si bolji od njih? Pa nije samo da sam bolji, nego ja vidim prilike kad vidim kako oni rade i kad vidim gde se otvaraju, ja vidim tu prilike za sebe da dođem do pobjede. Dobro. I sad recimo, neka tvoja poruka mladim ljudima koji generalno hoće i žele da se bave sportom i da budu uspešni u tom. Jel ima neka tajna, neka definicija, nešto? Pa aktivnost je svakako veoma bitna. Ali takođe bitno je da se ne obavežemo da to bude sad moram danas da radim ili moram da idem zato što je to dobro, nego treba da nađemo aktivnost koja nama prija i koju ćemo zaista želiti da radimo, koja će nas obradovati. Dobro ćemo se osjećati, jel tako? Tako je. Znači, za nekog to može biti ples, za nekog trčanje, za nekog borilački sport, za nekog košarka. Svako se pronađe u glavnom reču. Ima, što mene stalno kao balerinu pitaju, ima nekih odricanja? Da li ima puno odricanja? Ima puno odricanja, međutim, kada sam u tom fokusu, recimo 2-3 meseca pred meč, da zaista ne shvatam kao odricanje, jer bilo šta što bi negativno moglo da utiče, to jednostavno mentalno se ostavi po strani. Prosto ako osetim da će mi to smetati, da će loše utjecati na moj performans, to mi uopšte neće ulaziti obzir da radim. Naravno. Hvala ti, evo, Vanja Konvalinka, vaš i moj gost, poznati karatista, sportista, za kojeg ćemo tek da čujemo, prvak Srbije, evo, nasikali smo njegov početi u ovom izdanju Tapeta Plus, evo, pa moja, kako, adi još jednom, ja neću. Odlično, sad je kompletan portret, a mi idemo svakako dalje. Hvala puno, odlično je bilo. Dušan Veličković u ovom izdanju emisije Pokret Plus, ovdje smo u Solarišu, Vrničkoj banji, gde uživamo, je tako, Dušane? Zvezde su nam punim naklonjene. Zvezde su nam ne naklonjene, nego fantastične mesec u lavu, znači je i pogodan za hedonizam, za uživanje. I za večer baleta i mode. Za večer baleta i mode, zvezde su nam naklonjene za medijsko promovisanje ovog događaja i generalno za sve lepe i divne stvari u koje su uključene emocije. Da, ipak govori o emocijama, a ovo je posao gde je nemoguće raditi bez emocije, a da se ne voli taj posao. Znači, a ta ljubav prema poslu jednostavno zrači i to je ono što ljudi osjećaju. Naravno. A Dušane, sad me interesuje, kada pričamo generalno o zvezdama, položaju zvezda i tako dalje, tu sam te pitala na večeri baleta i mode, pa evo i sada ću. Da li su možda poznate ličnosti malo više opterećeni tim? Ne? Što opterećene? Pa pitam. Ne, vidi, ljudi se razlikuju po onome u šta veruju. Niko nije opterećen, ali on se više oslanja na zvezde i na savete nekih pametnih ljudi, jer zahvaljujući njima i postigao nešto iznad proseka. I onda zašto bi se ti odricao nečega što si video da ti koristi i da ti pomaže da se ti uskladiš sa svojim nekim prirodnim ciklusima? Sad je lepo, divno, a neko je sad u zimi od nas ovdje. Znači, neko treba da miruje, a neko da zapne, neko da poče, neko je počeo. Svi smo mi u različitim godišnjim dobima, iako je leto. Svojim ličnim životnim godišnjim dobima. Znači, neko sad treba da započe, neko je već počeo. A neko sad skuplja plodove svog rada. Tako da, astrologija je divna nauka da nam pokaže gde se mi nalazimo u svom životu. I uspešni ljudi koriste upravo savete tih alternativnih i metafizičkih nekih pomoćnih nauka zato što
definitivno videli da im to koristi, da im to pomaže i tim koji dobija i ono što donosi korist se ne menja. Da, da. Ali kaži mi, kako si ti uopšte ušao u taj svet astrologije, zvezda, kako si počeo time da to je jako duga priča, ja... Ali nemoj sad skrati mi, onako najkrati. Ne, nego hoću da kažem da ja stvarno nikada nisam pisao CV za bilo šta. Astrologiju sam upoznao ujutru u 4 sata, ničim izazvan, bio sam probuđen da bi upoznao nekog kome kasnije uveo taj svet astrologije. Uveo, ja sam, moja radoznalost vodoliska me uvela sve to. I jednostavno sam bio onako mazohista koji nije stajao, znači gladan znanja, jer sam video koliko to funkcioniše i onda sam tu usput mnogo toga povezao, integrisao, jedan moj koktel sam napravio od astrologije kao dijagnostičke nauke, od psihologije, medicine, religije, nauke o veri i video da to diže ljude iz mrtvih. Ali kažem, koliko ti, recimo, sebi možda nešto računaš, pa gledaš, da li mi je ovo dobro, da li mi je ovo... Jer u tom smislu... Definitivno, nepogrešiva nauka za ljude koje upoznajem. Ja znam tačno u kojoj sam fazi života i sad ne očekujem da ću upoznati ljubav svog života, nije mi vreme za ljubav. Dobro, nema veze, mislim, mnogi ljudi koji su u braku protiv svoje volje zaljube, šalim se, naravno, ali znam gde se nalazim, u kojoj sam fazi svog života i kad upoznam neke ljude, znam zbog čega su došli u moj život. To je velika stvar. Gde mi grešimo? A što će bila, izvini, događaj veće baleta i mode, kako smo mi došli u tvoj život? To si vidio u zvezdama? Pa ja imam mesec u lavu, sinoć je baš bio mesec u lavu kad sve udesilo. Ti si neko ko definitivno ima neku karmu, jer imamo neku karmu iz prošlog života, neću da pričam sad javno, ali definitivno smo kompatibilni kao ljudi. Mi smo kao jedna porodica, razumeš me, mislim, ne mogu da kažem, Jadranka Ivanović je na svetska diva, ali Simonida, ja i ti, nikad nismo stali jedno drugom na stenku, poštujemo se i volimo se i tvoju porodicu, tvojeg muža. Ali shvatili smo da ne postoji slučajnost uopšte, ali jednostavno, ljudi srodni po senzibilitetu se drže i koriste su jedni drugima, jer razvijaju upravo te kreativne ideje. Pameti ljudi pričaju idejama, neobrazovani ljudi pričaju o prošlosti i ogovaraju, a mi pričamo šta ćemo da pravimo i šta bi bilo dobro da implementiramo u naše poslove, da bi bili zanimljivi ljudima koji gledaju, da bi imali gledanost. Naravno. Reci mi, koliko ljudi danas veruju generalno u astrologiju ili kažu ja? Pa ja mogu da kažem sa sigurnošću da sve više ljudi veruje, jer ipak mi malo u tom kontekstu tih nekih duhovnih stvari, malo kaskamo za Evropom, jednostavno mi smo 500 godina bili po Turcima i malo smo se bavili nekim drugim stvarima, preživljavanjem, a ne nekim metafizičkim naukama, ali sposobnost i potencijal ljudi na ovom prostoru je mnogo iznad ovih naših kolega sa Zapada, iz Engleske, Francuske i tako dalje, i hoću da kažem da možemo da osetimo neke stvari koje oni ne mogu, tako da verujem da smo u ovom poslu, ja sam doživio da budem pohvaljen od Johna Frolija, najboljeg astrologa na svetu, da mi imamo to neko, ne šesto čulo, nego da imamo upravo predispoziciju da zaronimo tu budućnost i da je razumemo. Jer budućnost je ono što smo mi zamesili i stavili u rernu. Sad mi čekamo, mi smo zamesili pitu s višnjama i sad hoćemo da ne ispadne sad nešto bez veze, neke mafine, pa ne može. Nismo to napravili. A mi nismo svesni čime mi mesimo te mafine, a očekujemo pitu sa višnjama. E, to je to. Tako da, generalno, taj alat se zove naše misli, naša verovanja i sve ono što nam prolazi kroz glavu, tako da, prijatelji dragi, higijena misli. Sveti Vladika Nikolaj kaže, kakve su ti misli, takav ti je život, ali kakve su ti misli, takvi su ti osjećaji. A ti osjećaje formiraju verovanja, a verovanja su naš život, jer mi verovanjima priročimo našu svetlu ili manje svetlu budućnost. Hvala ti, Dušan. Evo, došli smo do kraja još jednog izdanja vaše emisije Potok Plus, koju smo snimali, snimamo ovdje i uživamo u Vrnjačkoj banji, tačnije u Salati. Ja sam Drina Pešić, ponosno. Ja kada bi vodio račun